zadnji dan na Pusjanu. Danas imam ovo samo moje more. Denis nikad odmorniji. Pa da, ali on se na peco. Tako se ode? Jo. Da. Se zajebava, vidiš? Pa da. Gotovo. Kraj. Tutto finito. Tutto l'oncur. Do bola. Da dam neku reportažu za kraj. Pa ne bi bilo loše svako da kaže po nešto. Bilo je fenomenalno. Vrijeme, katastrofa. Katastrofa, fenomenalno. Riba je radila tu i tamo. Sve u svemu nije loše. Odlično. Denise, šta bi ti rekao sad na kraju svega ovog druženja? Pa šta da ti kažem, dve nedelje su prošle ko jedna noć. Jebe ga, druženje je bilo super, ribe su bile super, vreme nas je malo ujebalo, voda gore, voda dole, kiša, vetar. Da. Nosi stvari tamo, nosi ovamo, sad paku i vidiš. Ali sve u svemu, ostaće mi u lepom sećanju ovo pecanje. Sigurno. Bilo je društvo. Bravo, ekipa je bila dobra. Malo ovi Albanci, kad bi se smirili, ne bi bilo loše, ali... Da, previše peco ribu. Previše peco ribu, brate. Pregradio nas je bio malo, to nije bilo sportski od njega, ali... Da, nije moje, ne? Ovaj, to je moje. Šta je? Uzmi. A šta ti izmete, misliš? Je bilo super. Najgore je ovo pakovanje sad. Sve je bilo dobro. Baš pošteno od tebe. Jel tako? Bilo je super, društvo. Šta da ti kažem, ja. Veliki pozdrav za Majdepek. Eto, i Novi Pazar. Kar tim Novi Pazar. Super, hvala. Šta bi rekao ti sad, posle svega ovoga? Šta bi rekao? Ja bi ostao još nedelju dana. Ali moramo da idemo. Čeka nas drugi poslove. Bilo je lepo, bilo nevreme. Lepo vreme. Bilo je svega. Zadnji danova, ali bilo kiše, bilo vetra, bilo ribe, bilo društvo, lepo. Sigurno. Toliko od mene. Ti bi trebao po najviše da budeš sretan što se tiče ribe. Dobro, što se tiče ribe, sve u redu i sve za mene je super bilo. Super, super. Volio bi da opet budemo ovako zajedno, društvo, u svako dobro. Ja sam spreman. I mi smo svi spremni. Tu je Balkan Karp. So. Pozdrav. Pozdrav. Ten. Pozdrav Balkanci! Wow, wow, wow! Uta čivša žaba! A sad šta ja da kažem, a? Pa šta da kažem kad ste sve rekli? A? Ajde, Gorane, govori nešto za kraj. Nešto za ove... Šta da kažem, braću Mila, kad ste sve rekli. Sve je istina što ste rekli, bilo je lepo, prvo je druženje na prvom mjestu.
vreme što tiče vremena, i vi ste isto rekli, kiša, veliki vodostaj, posle opadanje vode, riba radila u naletima, kad ih htjela tako i radila. I to je to, ne znam šta je. Volio bi opet ja ovako da se vidimo nekad. Opet. Ako Bog da, bit ćeš. Ako Bog da, svi ste super bili što se tiče mene, pravi drugari, i dostanete tako do kraja života, eto. Hvala, dalje, hvala. Ja imam 100 godina da živite, minimum. Ajmo, aplauze za govornika. To Đuro legenda. To Đuro palico. Hvala, Buda. To je to. To je to. Okej. Ovo je... Ovo je malo da punio, a?